Ćao drugari, pozdravljam vas sve. Pre nego što budem krenuo vezano za ovaj klip, hoću da kažem nešto u vezi onog jučerašnjeg, gde vidim da dosta ljudi mi piše da nije mili meni rekao, da će me zgaziti, rekao Ivanu, rekao ovo. Da li rekao meni, da li rekao Ivanu, ja nisam nadležan da to ja procenjujem. Pogledao je tada u kameru, neka bude da nije meni rekao. Izrekao je svakako dosta uvreda, ljudi koji su jedva čekali da ja nešto pogrešno razumem pa da počnu da a evo ga, provalili smo ga, evo ga, laže, evo ovo. Mislim da je to budalaština, ali dobro, nema veze. U ovom klipu želim da vam pokažem, opet verovatno njihovim nerazmišljanjem i njihovom nepažnjom su učesnici rekli i potvrdili da su ovi koji su izašli navodno da snimaju serije, u stvari izašli zato što su bolesni. Tako da eto još jedna potvrda njihova da od te serije nema ništa, već da je to da su jednostavno ljudi morali da napuste zbog bolesti, zbog virusa koji vlada. I samo još jednom ću reći za ovo, ako sam pogrešno razumeo, opet kažem, ja čuo sam, ja ne pratim, nisam pratio ceo poligraf, niti pratim, niti me zanima da bi sad ja znao tačno šta je kako bilo, ali u tom trenutku je pogledao u kameru i rekao, zgaziću te lažni voditelju, školovani voditelju, šta već, čak i okej, nema veze da nije rekao meni. Izrekao je svakako dosta uvreda, ja njega, što neki pišu da sam ja njega vređao, ni u jednom klipu ja njega nisam uvredio. Ja sam govorio istinu i ono zašto se on tereti na sudu. A to su dve različite stvari, uvrediti nekog i pričati ono zašto čovek odgovara. To je zašto ga tereti sud. Tako da ja nigde nisam rekao za Milija, niti da je Kurton, niti da je ovo, niti da je ono, da je on mene ne vadi iz usta, bukvalno svaki dan me spominje tamo dole, ali dobro, nema veze, neka spominje, taman super, to meni odgovara, jer to je i uvreda časti, svašta tu ima, s advokatom sam razgovarao, svašta tu može da se navede. Ovo ako nije pretio meni, super, još bolje, ako nije rekao meni da će mene zgaziti, moja greška, ja sam to pogrešno onda shvatio. Ali ipak, kažem, pošto je on pogledao u kameru u tom trenutku, to bi ti nadležni organi trebali da ispitaju, pošto sam ja njemu glavna tema tamo i stalno me spominje, nadležni organi bi trebali da ispitaju koga on to planira da gazi. Ali s obzirom da ima dosta ljudi koji, nažalost, ima dosta ljudi koji prati mene, a prati i njih, pa kažu da su odgledali ceo poligraf, odgledali su ceo poligraf, što je strašno, da ti odgledaš, da izgubiš, ne znam, 2 sata slušajući neke laži, kažu da nije rekao meni, već da je rekao Ivanu Marinkoviću. Ok, neka bude da je tako, da sam ja to pogrešno razumeo, ja nemam problem da kažem ako sam nešto pogrešno. Neki su rekli, ja sad ću obrisati klip da bi se izabrinuo, nemam razloga da brišem klip, jer ako sam od 300 klipova u jednom klipu nešto pogrešno razumeo, ne slagao, ja nisam slagao, ja sam to pogrešno razumeo, ako sam pogrešno razumeo, i to je pitanje veliko, pod velikim znakom pitanja da li sam pogrešno razumeo, nije nikakav problem, neka bude da nije rekao meni, ali kažem, to bi svakako trebalo da se proveri kome je rekao, ali to je totalno nebitno, nemam problem s tim što su neki ljudi ispravili, pa nije rekao tebi, rekao Ivanu, ok, neka bude, rekao je Ivanu, ali je svakako na moj račun izrekao dosta uvreda, što tada, što pre toga, što imam barem 7-8 klipova gde govori o meni svašta, tako da će dobiti tužbu i od mene, najverovatnije za to vređanje, tako da, ali nije to sada ni bitno. Taj klip nije bitan, taj klip je pušten i taj klip je pogledan i ok, bitno je ovo da vidite. Da vidite i da čujete kako učesnica kaže da su ovi što su izašli bolesni, a ne da su izašli da snimaju seriju. Ostanite samo do kraja klipa da pogledate i da čujete šta je rekla učesnica, zašto su u stvari svi izašli.
da li su izašli zbog serije ili su izašli zbog nekih drugih stvari. Ja vas pozdravljam, vidjet ćemo se u nekom narednom klipu, ovo mi je bilo važno da vam kažem, a što se tiče tog jučerašnjeg klipa, ako sam pogrešio, ja pogrešno razumem, pošto ja taj poligraf nisam gledao, već sam dobio te neke klipove, ali svakako bi trebalo da se proveri kome je uputio tu pretnju, ali kažete da ste vi gledali ceo, da ima neki koji su odgledali ceo poligraf i da je on to rekao Ivanu Marinkoviću, ali dobro, nebitno je, ako sam pogrešio vezano za to, moja je greška, ali svakako je na moj račun izrečeno dosta, dosta uvreda te večeri, kada je on imao taj svoj lažni poligraf, tako da imam osnova za tužbu, a to gaženje i to, i rekao meni, ne rekao, od toga nema ništa, to je priča za malu decu, ne može onda zgazi nikoga, pa čak ni Ivana Marinkovića. Ništa, ostanite do kraja klipa i pogledajte šta je rekla jedna učesnica, zašto su u stvari svi koji su izašli iz realitija izašli, da li snimaju seriju ili je u pitanju nešto drugo. Ja vas pozdravljam, vidimo se u narednom klipu. Ćao drugari! Ja znam da si ti htela da budeš ovdje sa Belci, to da ti ne bude dosadno, ali ima ona svoj razlog i doći će. A nema veze, sad gledam samo sebe. A dobro, gledaj sebe. Ne možeš tako gadu. Pa pusti, naljutila se. Imaš sreće, Bogu, hvala da se vas dve niste razbolele. Pa da izađete napolje, da vidiš šta će. Da sam izašla, ne bi se vratila tu repu. Šta pričaš, šta ljutiš na Belci? Pa da. Tako isto Belce, ko šta? Neka je. Izašla sam, nema šanse, boli me uvo. Vratit ću se kad moram.